Sieger Sammlung. Oh, ich stehe ja dann Mustang. Alter. Ja, was? Da war. Das war. Ich war. Da war drift, glaube ich. Pa dobro je ovo auto, mogu ti reći. Kako ne? Ali na što ti je fora kod ovog auta? Šta je fora? Da ne daješ gas, nego ideš ono gas, staneš pomalo naš. Da ne bi i lakše skrećeš i to. Nema problem. Skoči, skoči se. Ja mislio nema ograde. Jopit. Okej. Šta je ovo? Užas. Kako je brzo auto, da dobro ovo auto u pičku matar. E ovo me zanima. Da vidimo koliko aprc može skočit kad me ganja. Aj, full gas sad, idemo. Ouuu, pa mi ovo na zgradu može. Ovo i na zgradu može. Jopika. Kako ćemo se izvući odavde? Opa, nastavi. Sad ćete ja tamo tpat. Aj, aj, tpem. Paj. 109. Sam ti magično.